Poštovani osmaci, ja sam Nadežda Kirovski, profesor sam srpskog jezika i književnosti. Pred vama je kurs koji bi trebalo da vam pomogne da olakšate, podsjetite se i prisjetite svega onog što bi na kraju osnovne škole valjalo da znate, a i da sa uspehom uradite zadatke koji će to proveravati. Ovaj kurs smo koncipirali tako kako su organizovane oblasti u vašoj zbirci. Što se tiče čitanja i veštine, čitanja i razumevanja pročitanog, trebalo bi da se samo podsjetite nekih pojmova, nekih termina s kojima se možda prvi put srećete, kako da vešto objasnite ono što svakako razumete ili kako kada naiđete na poteškoće da sebi pomognete, povežete informacije koje su pred vama. Gramatika i jezik su detaljnije objašnjeni, služit će onima koji su nešto zaboravili, propustili, da čak mogu i da nauče, a tu se nalaze i nekakve prečice, olakšice, tako da se zaista brzo, zgodno, pomoću nekih primjera snađete u onome što se od vas očekuje. Pravopis podrazumeva i pisanje slova i podsjećanje na sva pravopisna pravila kojima ćete pokazati da ste zaista obrazovani i pismeni budući srednjoškolci. U književnosti, nadam se, uživate, ali je potrebno da poznajete književno-teorijske pojmove, da ih razlikujete, da se snalazite sa stilskim figurama, da, osim što uživate onome što čitate, umete i da protumačite delo koje je pred vama. Nadam se da će vam u srednjoj školi koju sa uspehom upišete to sve biti još zanimljivije, a nadam se da će vam ovaj kurs koristiti i da će vam itekako pomoći da se podsjetite, naučite i budete uspešni. Kada smo već kod glasova i podele reči na samoglasnike i suglasnike, ono što čini naš jezik melodičnim, lakim za izgovor, možda neko nema taj utisak, je prisustvo tih samoglasnika, odnosno nosilaca slogova na koje možemo deliti reč. Šta je to slog u reči? Pa onda izrazi jednosložna, dvosložna, trosložna reč, ili kada razmišljate o književnosti, o vrstama stihova, da je neki stih deseterac, osmerac, to i možete utvrditi ako poznajete šta znači slog. Slog je onaj deo reči koji se izgovara jednim otvaranjem usta. Reka, reč koja ima dva samoglasnika, dakle ima dva sloga. Slog je onaj deo reči koji sadrži jedan samoglasnik i naravno ne samo taj samoglasnik, nego može sadržati i neke suglasnike oko sebe, ali ako kažemo reka, ovo je reč koja ima dva sloga, ima dva samoglasnika. Ako kažemo autobus, autobus, ova reč je dvosložna, ova reč je četvorosložna, jednosložne reči san, sir, miš i tako dalje. Imaju jedan slog. Potrebno je da umete da reč delite na slogove i potrebno je da budete korektni pri prenošenju reči u novi red. Kako to radimo? Za to postoje razne i komplikovana pravila. Na sreću možemo donekle da ih pojednostavimo. Ono što je važno je da se pri prenošenju reči u novi red nikada ne prenosi jedno slovo. A zašto? Pa to je logično. Ako imate mesto za crticu, onda imate mesto i za to jedno slovo. Nema razloga da ga prenosimo. Trudimo se da reč prenosimo ovako da slog bude otvoren. Reka. Ali šta ćemo kad imamo suglasničku grupu? Rukovodite se za sada time da ono što prenosite u novi red i ono što pripada sledećem slogu bude lako za izgovor. Evo ako kažemo, na primjer, ovako, kako ćete podeliti reč lasta i kako ćete podeliti, evo imamo suglasničku grupu, gde da bude granica. I kažem vam reč marljiv, trudimo se, ako je moguće i lako za izgovor, zašto ne? La, sta, može. Nema potrebe da pravimo ovde, da ih delimo jer se sta lako izgovara. Ako idemo tim istim principom ma, da li nam je lako rljiv? Nije. Tada ih delimo mar, ljiv.
Osim samoglasnika koji su nosioci sloga, nekada je jedan samoglasnik, čitav slog, evo i ovde. Nekada su oko njega i drugi suglasnici. Nekada imamo 3 glasa ili čak i više u jednosložnim rečima. Imamo samo jedan samoglasnik i brat. I čitava reč od 4 glasa je jednosložna. Nekada kažete šta su samoglasnici. Samoglasnici su a, e, i ponekad r. Ne, r nije samoglasnik, r je sonant. Ali r nekada može da preuzme ulogu samoglasnika. I to kada? Vodite računa, nije svako r slogotvorno. Šta znači slogotvorno? Da tvori slog. Slogotvorni su a, e, i, o, u. Oni prave slog. A slogotvorno r je ono koje nekada preuzme tu ulogu jer oko njega nema drugog samoglasnika. Mislim da se to dosta dobro radi po sluhu, ali ako vam se čini da niste sigurni u to, proverite da li u kojoj poziciji se našlo r. Ako se nađe između 2 suglasnika, r je slogotvorno. Šta to znači? Da li je u reči trava r slogotvorno? Ne. Trava, slogotvorno je ovde a. Da li je u reči trnovi r slogotvorno? Kada biste delili trnovi, vi biste videli da jeste, a još brže. R se našlo između 2 suglasnika. Kad se nađe između 2 suglasnika, ovo je to slogotvorno r. R je slogotvorno i kada se nađe na početku reči kao prvi glas pre suglasnika. Rđa. Rđa. I ostane tako. Rđavo. Rđavi. Dakle, to je slogotvorno r. I, dakle, pazite kako reč delite na slogove. Imate vežbanja u vezi sa tim.